Dobrodošli u još jednu kulturu u 21. Od našeg prošlog druženja dosta se toga izdešavalo. Bilo je i lepog i tužnog. U godini kada se obeležava 530 godina od dolaska svetih Brankovića u Srem, 500 godina od upokojenja svetog Maksima i svete Angeline i 300 godina od pokušaja spaljivanja njihovih moštiju, svete mošti prepodobne majke Angeline krenule su u hodočašće eparhijom Sremskom. U utorak je preko 1000 vernika dočekalo mošti u Novoj Pazovi. Nakon 5 vekova mošti prepodobne majke Angeline prvi put su iznete iz manastira Krušedol. Njena ruka, koja je ostala nakon pokušaja spaljivanja 1716. godine, stigla je u Novu Pazovu, gde ju je dočekao veliki broj vernika. Nešto posebno, nešto najlepše što može čovjek doživi. Šta znači sve najbolje? Nešto najlepše, najbolje. Litija, predvođena njegovim preosveštenstvom, vladikom Sremskim Vasilijem, krenula je ka hramu Svete Petke, gde je služen akatist prepodobnoj majci Angelini, ženi despota Stefana Slepog, koja se zamonašila u ženskom manastiru Krušedol, a zbog njenih dobrih dela od naroda je dobila naziv Majka Angelina. Evo onog dana kada nas posećuje despot iza Srpska. Evo dana koji dočekuje generacija 21. vijeka. Generacije i generacije su čekale moment ili očekivale jedan ovakav sveti susret sa despotima srpskim, sa despoticom srpskom, sa majkom našom koja nas dolazi i posećuje i nas i naša mete, naša sela, naše gradove, našu djecu, naše domove. Došla je majka Angelina iz manastira Krušedola. Zapamtite, poslije 500 godina po prvi put je izašla iz manastira Krušedol da obiđe svoj srpski narod, da vide šta rade Srbi i u kom su duhovnom stanju, da izvrši jednu duhovnu smotru svog srpskog naroda i svoje srpske djece. Episkop Sremski je uručio orden za višerodno materinstvo majkama koje imaju troje i više dece, a upravo su 4 majke odlikovane ordenom Svete majke Angeline nosile mošti despotice Srpske. To mi je toliko velika čast da to sa rečima ne može opisati. Slava Bogu i Svetoj mati Angelini kada me je udostojila takve časti i svoje milosti. Ostavljam bez reči, jednostavno takve su emocije da ne mogu da se opišu. To je potreba osetiti. Veliko zadovoljstvo i čast. Samo se bojim da li smo dostojne svega toga. Nemam reči. Zaista mi je bilo divno i čast. Velika, velika čast. U Novoj Pazovi mošti majke Angeline ostaju do ponedeljka 20. juna kada će biti prenete u Vojku. Susretima Dukata prošlog petka počeli su 4. Stelini dani u Staroj Pazovi. Prvi koncert ove manifestacije folklornog ansambla Dukat u znak sećanja na Stelu Gundelj okupio je istoimena kulturno-umetnička društva iz Margite, iz okoline Vršca, iz Kragujevca i iz Laminaca iz Republike Srpske. Mi smo Dukat sa zvezdom u srcu, u oku, u koraku i skoku. Mi smo Dukat sa zvezdom u osmehu i suzi, u sećanju i nadanju, u uzletu i padanju. Mi smo Dukat sa zvezdom pod košuljom u nedrima, sa zvezdom u pesmi, u struni, u gajdama i fruli, za pojasom, u šarenici, u pletenici, na sceni, na nebu, u duši. Zato su ovi prvi susedi Dukata sećanje na stelu. Na našu zvezdu koja nas vodi i čuva, koja nam svojim sjajem razbija tminu oko nas i otkriva nam siguran i ispravan put. Hvala svima koji su večeras ovim povodom ovde. Hvala vama u gledalištu, hvala vama na sceni, hvala što ćete jedan deo tog zvezdanim prahom posutog puta
večeras preći sa nama. Davnu ideju da okupi istoimene ansamble i kulturno-umetnička društva, folklorni ansambl Dukat iz Stare Pazove realizovao je u okviru ovogodišnjih četvrtih Stelinih dana. U ime opštine Stara Pazova Steline dana je otvorio Radoje Blagojevića prvo veče manifestacije pod nazivom Susreti Dukata, okupilo je tri kulturno-umetnička društva Dukati iz Margite, iz okoline Vršca, iz Kragujevca i iz Laminaca iz Republike Srpske. To je super ideja, jer to je gospođa Svetlana i obrazložila kad smo se mi, i onda sad ćemo da krenemo u krug, znači vi ćemo sad kod koga će biti dalje, jedne godine će biti kod mene dole u Republici Srpskoj, ali fina priča, fino je druženje, znači fino je da se djeca druže, da isto i ovo prekogranično da bude druženje kako treba. Moram da priznam da mi je žao što znam da ima još Dukata u Srbiji i okolini, čak ste više Republici Srpskoj, ali mi je žao što se nisu odazvali ove manifestacije, ali bit će vremena, bit će godina narednih, nadamo se da će se da se družimo i dalje kao što smo i sad. To je fantastična ideja, znači to je samo Svetlana mogla da osmisli da se svi skupe na jedno mesto, a zatim sledeće godine na drugom i između ostalog malo će se to druženje između Dukata povećati i naravno nastaviti dugi niz godina. Zajedno sa gostima nastupila je izvođačka i dečja grupa folklornog ansambla Dukat. Generacije se polako smenjuju, a starim igračima je svaki nastup bez stele težak. Svaki napravljen korak, svaki nastup je sećanje na stelu, ja, to je jedan dug period proveden zajedno, držeći se za ruku, tako da prosto to ne može da se izbriše taj trag iz našeg srca. Druge večeri Stelinih dana na programu je bio koncert koji su domaćini izveli sa folklornim ansamblom društva Svetozar Marković iz Novog Sada i omladinskim tamburaškim orkestrom Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca. Čvrsto rešeni da se bore protiv onoga što je u današnje vreme teško, protiv zaborava, članovi folklornog ansambla Dukat iz Stare Pazove organizovali su četvrte Steline dane. Ne znam da li ćemo imati dovoljno snage, umešnosti, znanja i podrške da od ove priče napravimo priču za nezaborav. Ali sam sasvim sigurna da je biće kojim posvećujemo ovu manifestaciju dostojno sve naše ljubavi, divljenja i nestanka. Pored domaćina na subotnjem koncertu nastupio je omladinski orkestar Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca. Ovom prilikom vratila su se sećanja i na njihove članove kojih više nema. Imamo mnogo nastupa i ova naša deca su sad atraktivna, lepo sviraju, mladi su, ali kad smo dobili poziv za učešće na Stelinim danima, odmah smo prihvatili za jedan prerano završeni život i evo neka to bude i njihova predstava i svi ostalih učesnika za sve one koji su nas prerano napustili. Kulturno-umetničko društvo Svetozar Marković iz Novog Sada, pozvaločkoj publici već poznato, ima dugogodišnju saradnju sa Dukatom i rado su se odazvali i ovom pozivu za nastup za uspomenu na stelu. Lično se ja nisam upoznala, ali sam samo čula priče, a nekada mislim da je i to sasvim dovoljno da biste stekli utisak da nekog poznajete, a pogotovo još kada se bavite sličnim hobijem kao što je igra, onda kažem, svi mi imamo negde utisak da se poznajemo.
Pored čuvanja uspomene na svima dragu doktorku Stelu Gundelj, folklorni ansambl Dukat želi i da jedan prerano ugašen život sačuva druge. Zato svake godine prihod od ulaznica i priloge publike namenjuju za zdravstvene svrhe. Ovoga puta su odlučili da pomognu u lečenju Nikoli Vulinoviću iz Stare Pazove. Još jedan veliki srpski glumac napustio je životnu scenu. Glumac Milorad Mandić Manda preminuo je u četvrtak u 56. godini nakon što mu je pozlilo na sceni tokom izvođenja predstave Peter Pan pozorišta Boško Buha. Milorad Mandić Manda rođen je u Beogradu 3. maja 1961. Godine 1989. snimio je više od 270 epizoda emisije Bajka za laku noć, a od 89. do 95. vodio je emisiju za decu S one strane duge, što ga je uz Branka Kockicu učinilo najpopularnijim dečijim glumcem i zabavljačem. Najzapaženiju ulogu po mnogima ostvario je u filmu Srđana Dragojevića Lepa sela, lepo gore. Televizijskoj publici ostaće u sećanju i po ulogama u serijama Radio Televizije Srbije, među kojima je i Selo Gorija, Baba se češlja. Predstave u kojima je Manda glumio imala je priliku da pogleda i staropazovačka publika. Ne, molim te, ti stvarno ne znaš koji danas dan? Ne znaš koji danas dan? O, ja? Da. Čestitam. Srećna ti godišnjica braka, ženo. Mene si našla. Bravo, bravo, svaka čast. Jeste da je 3 meseca ranije? Znaš, što to mnogo bolje? Prošle godine je bilo 3 meseca kasnije. E, moj Bože, ti znaš da je danas našem sinu rođen? Vladicin rođendan. Vladicin rođendan, tačno. Jao, Vladica, sunce, tatino, čekaj da mu tata da neku pintu, neka dete kupi nešto što voli, neku knjigu, na primjer. Šta misliš, on će da kupi knjigu? Pa dobro, neka kupi svesku, jer ako nema dobro pare. Vladicin rođendan. Čekaj, znaš li da on ima 12 jedinica? 12 jedinica? Da. Šta mu je? U principu je, ne zato što ja sad to volim, nego je komediju najteže raditi. Najteže je zasmejati ljudi. Da ih rasplačemo možemo za 3 sekunde. Samo dodamo malo ulja na vatru koja sad postoji, pa čas posle završimo posao. Mislim da narod neće da gleda više nikakve drame, teške komade, u kojima treba dosta razmišljanja, u kojima treba da uđu u salu sa određenim teretom, da izađu su još većim. Tako da ova situacija i ovo vreme u kojem mi radimo trenutno više ide na ruku lakšim žanrovima, da kažem, komediji, vodvilju i tako dalje i tako dalje. I to je onda pravo uživanje i za nas glumce, a i za publiku koja s nama želi da podeli tu radost igre u trajanju od sati po sati, 40, zavisi i tako dalje. Ja nisam prvi put u Pazovi i uvek mi je drago da, ne samo Pazova, gde god izađem iz Beograda, meni je praznik. A pogotovo kad su pozorišne predstave ovakvog žanra koji ima za zadatak da se zabavimo prvo mi na sceni, a na kraju da se publika i lepo zabavi i uživa sa nama zajedno, jer to je u stvari ta razmena energije zbog koje sve ovakve susrete i priređujemo i mi i vi i bilo gde na scenama širom Srbije. Želim vam da u nastojenju adaptacije ovog prostora izdržite i da uradite mnogo više, jer i Pazova i ovi ljudi zaslužuju da imaju zaista najbolje moguće uslove za gledanje bilo kojeg pozorišnog čina. Nije bitno da li se radi o amaterima, da li se radi o profesionalcima. Negovanje te tradicije, kulture, pozorišne uopšte je vrlo bitno.
to nažalost ne mogu da objasnim mnogim ljudima koji se sada upinju i trude da shvate šta je to pozorišna umetnost. Govorim o Beogradu, ali vama koji imate tu tradiciju, eto, prosto drugarski, prijateljski, šaljem onako navijačke pozdrave da izdržite uprkos teškoj situaciji, uprkos teškim vremenima. Prošle nedelje je u Staroj Pazovi održana opštinska smotra muzičko-folklornog stvaralaštva. Nastupilo je 6 ansambala, a na Zonsku, koja će biti ove nedelje, plasirali su se ansambli kulturno-umetničkih društava. Branko Radičević iz Stare Pazove i Novih Banovaca, Hero Janko Čmelig iz Stare Pazove, Sveti Sava i Mladost iz Nove Pazove. Kulturno-umetničko društvo Slavko Gajin iz Vojke nastupilo je revijalno sa jednom koreografijom. Opštinska smotra folklorno-muzičkog stvaralaštva odraslih u Staroj Pazovi okupila je 6 kulturno-umetničkih društava. Radičević i Čmelik iz Stare Pazove, Sveti Sava i Mladost iz Nove Pazove, Branko Radičević iz Novih Banovaca i Slavko Gajin iz Vojke, čiji je ansambl nastupio revijalno samo sa jednom koreografijom. Društva u ovoj opštini uvek pripreme interesantan i raznovrstan program, a tako je bilo i sada. Bilo je izuzetno zahtevnih programa, puno mladih izvođača na sceni i eto, moram da kažem, me raduje da kod mladih ljudi i dalje postoji veliko interesovanje za naše tradicionalno stvaralaštvo. Po oceni selektora Dejane Kostić i Dejana Trifunovića, koreografa, svi ansambli su ozbiljno radili, primetno je da se više truda uložilo u rad orkestara i pevanje, ali preporuka je da se radi još u cilju poboljšanja celokupnog utiska programa u trajanju do 25 minuta po propozicijama takmičenja. Moram da kažem da je napravljen iskorak i napredak u radu instrumentalnih sastava, odnosno orkestara, da je unapređeno značajno i tradicionalno pevanje, više pažnje se poklanja i narodnoj nošnji, odnosno kostimu, a ono što sigurno je svima potrebno, to je još dodatno vreme da svi ti programi budu još uvežbaniji, tako da ja očekujem da će već na Zonskoj smotri, a kasnije na Pokrajinskoj, sve to izgledati mnogo bolje i ubedljivije. Već od sledećeg vikenda počinju zonske smotre, ukupno 7 zonskih smotri će biti održano. Do sada je bila praksa da učestvuje između 12 i 18 ansambala na završnom festivalu u Rumi, tako da eto, očekujem da će ansamblima to jedno dodatno vreme, pogotovo ta pauza u toku leta od zonske do pokrinjske smotre mnogo značiti da unaprede programe, da izvođači postanu sigurniji, možda da dorade još neki deo narodne nošnje, da sve to lepo uobliče u jednu celinu kojom će se na najbolji mogući način predstaviti. Na Zonsku smotru, koja će se održati za nedelju dana u Staroj Pazovi, predloženi su ansambli kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove i Novih Banovaca, slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero i Janko Čmelik iz Stare Pazove i dva novopazovačka društva, Sveti Sava i Mladost. Istog dana u Pećincima će biti Zonska smotra tradicije, a učesnike obe ocenjivaće Dejana Kostić. Putujuće grupe umetnika, plesača, muzičara, akrobata, krotitelja zveri izvodili su tačke na trgovima gradova Evrope tokom ranog srednjeg veka. Preteče su i istorijski uzori savremenim uličnim sviračima, mada je zabave na ulici bilo i ranije. I onda i danas ulični svirači su začin uključalo i smesi sastojaka svakodnevne gradske vreve i svakog naselja koje je prevazišlo okvire mentalne palanke. Staropazovčani su u četvrtak imali priliku da uživaju u delima klasične muzike koje je u centru Stare Pazove na violini izvodio Danilo Anđelković iz Beograda.
Nije česta slika da u Staroj Pazovi imamo uličnih svirača, pogotovo ne ovako talentovanih kao što je Danilo Anđelković iz Beograda, koji već 5 godina putuje po Srbiji i Evropi svirajući na violini velika dela klasične muzike. Ideja da sviram na ulici se razvila još mnogo ranije, samo što sam počeo sa tim pre 5 godina. I to počeo sam nešto malo ovde u Subotici i odmah potom u inostranstvu. Jednu godinu i po dana, onda sam počeo u Beogradu da sviram i u inostranstvu. Kad mi dosadi u Beogradu, odem malo preko. I sada najnovija faza je da sam batalio i Beograd i inostranstvo i počeo da sviram po Srbiji, ovako, od grada do grada. Super, da li uspješ nešto da zaradiš? Da, odlično. Mislim, može da se zaradi, kao i u svakom poslu, koji je onako interesantan i nov. Tako da, eto, zadovoljan sam, dobro. Jesi imao prilike, na primjer, da ti neko slušajući te na ulici priđe pa da ti ponudi da sviraš u nekom klubu, nešto tako? Da, jeste, da, naravno, mnogo puta. Čak sam imao tri ponude za sviranje u orkestru u inostranstvu, tako se reći, u 60 gradova sam svirao u inostranstvu, tako da svašta sam mogao da vidim i da doživim. Staropazovčanima se mnogo svideo mladi violinista, jer se ovakva vrsta muzike retko čuje na ulicama Stare Pazove. Jako lepo, divno, u ova vremena ovako nešto čuti, zaista lepo. Divno svira i baš sam oduševljena, zaista, krasno. Baš sam slušala sam i kad sam bila s one strane ulice, divno i krasno svira. Ja čujem muziku odatle, a ne vidim čoveka, a ja sam strana iz Slovačke, a ovo mi je interesantno, nije... svaka mu čast, neka živi 100 godina. I tako redom, dan za danom, na javnim mestima sa gitarom. Naravno da uvek neko dođe da me čuje makar i kradom. Krajem 70-ih ovim je stihovima Branimir Džoni Štulić, jedan od najvećih autentičnih rokera koji je koračao prostorima bivše nam domovine, opisao sudbinu svojih kolega i braće po oružju uličnih svirača. Čudno je kako je malo potrebno da budemo srećni i još čudnije kako nam često baš to malo nedostaje, rekao je srpski pisac i Nobelovac Ivo Andrić. Želimo vam da vam ono malo nikada ne nedostaje i podsjećamo na obaveštenje Centra za kulturu Stara Pazova da predstava Eling Beogradskog dramskog pozorišta koja je bila najavljena za sutra neće biti održana. Svi koji su ulaznice već kupili mogu da ih vrate u Centar za kulturu. Kada će se igrati ova predstava, bit će saopšteno, a za sutrašnju, poslednju dečju subotu, pred letnju pauzu, kada će nastupiti dramska sekcija osnovne škole Slobodan Savković iz Starih Banovaca sa predstavom Bubica, ulaz će biti besplatan. A mi se vidimo i narednog petka u 9 uveče. Do tada, doviđenja i svako dobro.